svako isto osjećati. Razumeš, ono, zamisli, ne znam, treba mu za, ne znam, lečenje nekoga, njegovom, njemu bliskog. I ono, kako se zove, i skineš mu samo evro. Ne kažem, ne treba mu, hvala Bogu, čuti, ono, ne, da ne baksuziram, ne treba mu za tako nešto. Ali lupam, znaš, ono, ko zna zašto kome trebaju. I svako će gledati svoj džep, burez. Ako ti probaš nekome da skineš ono, kako se zove, pare, neko će da odreaguje, svako će drugačije da odreaguje. Batali priča ovako, kapiraš da ne možeš imati ni malo razumevanja prema tom čovjeku, možeš protumačiti, ali nije ispravno niti pravedno. Sistem je vazda laga za pare, a sistem je vazda laga, a pare menjaju ljudi. Ali ja pojma nisam imao u kojem je on teorijom i koliko ima para. Ni... Ma znam, ne, ja se slažem, ne treba ni da se baviš tuđim životima, nije ni bitno da si znao. Ali ti si time što si pomogao kulju, njega sjebao, razumeš? Nisi ti to namerno, ne kažem ja da si ti sad debil i otišao si namerno da sjebeš double aim-a i da svom drugu daš pare. Ti si imao dobru nameru prema svom drugu. I to je okej, okay. I to je potpuno u redu, brate, razumeš? Ja kažem, ono, ja smatram da svako treba sama, ali opet ti nisi imao zlu nameru, niti lošu nameru, nego si otišao da pomogneš svom drugaru. I to poštujem, to je okej, okay, skroz, eto. Znaš, ne mogu da suđujem. Ali ti mi si sjebao njega. I onda će on da odreaguje, naravno, burno, jebi ga, kao u buraz, neko mi je uzao soma evra. Jebi ga, brate, ono, opet kažem, mudra izreka, to nije, kao, kad kažeš, to nije 100 evra, to je mojih 100 evra, kapiraš? Svako treba raditi svoj hleb, to ti pričam. Kakve veze ima što mu je pomogao? Pa to ti ja pričam. Okej, okay, što mu je pomogao. Da li je realno ti na live-u govoriš gdje je Gini i on DDoS-a nakon 2 minuta, čovjek od DDoS-a mjesecima. I ti govoriš o moralnim vrednostima. To nije okej, okay. To sam ja rekao još uče da nije okej okay što DDoS. I taj Gini je ono debilčina kome treba jebati mater, razumeš? Ono, Gini je stvarno ono... Lik kome treba jebati materu, pičku i kako se zove, stvarno ga sram bilo ono što tripuje da ima neku moć, brate, ali čovjek je apsolutna karina, brate. Jebem ja njemu mater. Nisto njegovih 1000 euro, svako koji bi prestigli i trole i nugato, još 3 youtubera, kada lik će svega biti oko 20. mjesto, da samo bude 6. razumio bi ga, a neće biti ni u top 20. Jebi ga, ono, šta će biti, bit će, otprilike. Pusti Aleksu. Da, ovaj još uvijek me spam invite-uje, brate. Da ne mogu da uđem u igricu. Vi. Ništa, gledamo Aleksu, brate. Pa ćemo da vidimo šta ćemo. Da opstanem u Master Tieru, jer svako ko me prati zna. Zna da se redovno, da svaku dana streamujem po 12 rine. Zna da se redovno... Da svaku dana streamujem po 12-13 sati u zadnjih 10 dana i da sam mnogo streamovao u ovom periodu kako bi uspio da opstanem. I mislim da bi svako to radio na mom mjestu kada je u pitanju tolika količina novca i to je isto radio i Kuljoni. Međutim, Kuljoni očigledno nije mogao da osigura master tier i u dogovoru sa Luxom su pokušali da varaju. Šta se zapravo desilo? Lux je streamovao i naravno i Kuljon je streamovao cijel dan i vjerojatno su primetili da neće uspjeti da osiguraju master tier Kuljoniju i Kuljoni se spakovao i došao kod Luxa Gajbi.
Lux je u to vreme streamovo, bio je najvećim hype kogod da prati GTA. Zna što znači pljačka banki, tada ga je gledao najviše ljudi. I u sred svog streama Lux je samo ugasio stream i upalio ga na kuljonivu. Streamovo je on, svoju pljačku, svoj content, svoj stream, overlay i svoje kuće. Nije on, nije Lux otišao da gostuje kod kuljonija, nije... Jel ovo je istina? Jel ovo istina? Ovo je jako bitan faktor. Da li je samo prebačeno sa... Da li je u tom trenutku Luke samo prebacio svoj live na Kuljonija i onda je Kuljo došao kod njega ili kako? Da li je to istina? Ja ne znam. Luke kaže nije istina. Bukvalo nije. Nije istina... Znaju ljudi koji su gledali live. Da li imamo Kuljonijev live na Trovu? Trovo Kuljoni. Ovo Trovo. Past streams. Ovo je od juče. Ne, ovo. Hoću. Ti nemaš raketu. Aj ljudi da skupimo raketu brzo. Aj ljudi brzinski da se skupi raketa. Opet se moraš ugovati. Kako ti imeli? Evo da imamo ovdje. A dobro, mislim. Kad je to bilo? Ma, mi nikad... Sve će postati. Dobro. Ti nemaš raketu, druže. Ljudi, ali moguće da nema raketu? Aj, napunite raketu, ljudi, ne mogu vjerujem. Bože, dragi. Braćo, idemo, ima live, ti je braćo, idemo. Kako ti dozmiš? Pljačka, banker, psikudori. Kako ćeš sada da nabiješ, a? A nemoj to sad. Stići. Da, malo mislim... Pa da, malo... Ovo nije Cocin Bubanj, on... Evo, kuljone sam... Radio da se odjavi, molim ti. I da odvežem od tvog kolegu. Hajde. Da, ali... Hoćeš da ti odvežeš? Luka, ti si 25 minuta live-ovao na njegovom live-u, buraz. Ne znam. Ne znam kako bih ovo presudio. A koji je to dan tačno bio? Kad je to bilo, ja ne znam tačno. Evo ga, ovdje kudo live-ovao. Ne znam, prašao se da... Ovdje je kulju igra. I brede mi sad. Komada. E što sam samo ja bio budova kad sam prodavao kokain. Ovo mislim naš. Ovdje... Može da ne počne sad. Sve to je tu bit, drug moj. Tera. Vidjet će. Može da ne počne. Slušaj kod mene kut. E isto 25 minuta, vrati. Nemoj da daš moj broj, ima Instagram, kad završim game, ćemo se javiti. O, ček. Pošliš. Ajde. Želim kako se krenulo, brate. E, ovo je meni zabavno, majke mi, brate. Ja ovo nisam ispratio kako je krenulo, jevati, ja ništa ne znam, ono.
Fale mi slušalice sad da ne čujete duplo. Izvinite što čujete duplo. Od 12 sati si igrao 25 minuta i uče 25. Okej je to. Gledaj sad, samo razumijem, brate. Ovako, ja sam objektivan potpuno. Sad stvarno ti kažem, nisam na tamo na ovoj strani, nisam na svojoj strani. Ja sam, kako se zove, čovjek koji... jede govno mnogo. Ali ono što ja ti kažem, ja sam za to da svako skupi svoje parče hleba. Ali, malo je problem, evo iskreno, sad ti kažem najiskrenije, ne treba da se svađate, brate, pa to se slažem, treba da se svađate ako sam ja u pitanju da dobijem pregled. Ali, kako se zove... ono što je fora jeste da si prvih 25 minuta bio tu i to je ono što privuče najviše ljudi i tu si u pravu. Nastaje problem da ti 25 minuta oba live-a, ti prvih 25 minuta igraš umjesto njega. I onda će to da natera ljude da ostanu i da se skupe u što većem broju. I onda ti prepustiš kulju da igra kada ima x gledalca. Da si ti sad, evo recimo ovde, na 3 sata. Sad, evo, Kuljo igra tu, gledajte sad ovom primjer. Kuljo igra tu, ide i ubija, priča, jede govno, što god radi, ne znam. I sad da Kuljo bude u fazonu buraz, premoren sam, ono kao ne mogu više da lajvujem, brate, molim te, kao uzmi pola sata, igraj, samo se odmorim. To je potpuno okej, brate, ja iskreno to ne bih mogao da osudim ni malo. Ali prvih 25 minuta oba puta je ono malo, znaš, ne znam. Jesi namestio? Pošto je eliksir? Ali opet kažem, to nije bitno. Ali to je onda isto kršenje pravila kao, slažem se. Može i za to ti reportuje, slažem se. A ja ti kažem šta ja mislim. Ono, okej je, brate, da se to uradi po meni, to je kršenje pravila, ali kako se zove, ništa ne bi to promenilo kulje u gledanosti, razumeš? Da si ti seo u sred live-a, možda bi došlo 100-200 ljudi više. Ovako dođe, buraz... Šta god da mi kažeš, ja neću moći preko toga liko kolegi ban zbog 100.000 evra. Ali realno njega boli kurac za tog kolegu. Šta njemu dođe taj kolega? Kolega je neko ko je, znaš... Davala ima devojka streamovala, hoću da ti kažem, to je bilo na YouTube-u. A na YouTube-u je to dozvoljeno. Razumeš? Na trovu ti skupljaš pare tako što nabijaš gledalci, nabijaš sate. Znaš? I onda je to velika razlika. Ja sam isto mislio da je na trovo on to radio, ali ispostavio se da on to radio na YouTube-u. Tako da, znaš, to je malo unlucky. Ne, ljudi, on je u klipu rekao da je Kulje hteo da skine sate, dobro, a tu noć kad je reportovao, izjavio je da treba da nas banuju i da će dati sve od sebe da nas banuju. To moram da vidim, brate. Ako je on rekao da će on dati sve od sebe da vas banuju, onda je to isto malo neprijatno. A sad ćemo da vidimo. Krećemo klip. A 50 eura? Ne, baš. Ja se, brat, ništa ne znači. Pa nemamo ni vi. Pa tako je, brate, šta ćeš? Da vrtiš. Glej Tobija kako spava. De, izvrnuo se. Beba malo. Čekaj. Vidi ga dole. Ispod mojih nogu. Inače, ovo mi je, ne znam šta, rekla mi, dermatolog mi je rekao da to može bude ujed od insekta. Ma koga boli kurac, ajmo gledamo ovo. Ja sad sletio, znaš, i to je... Čekaj, pa ko ide onda, Jumović? Danka, snije si čovječe. Ide, idemo do 3K, ljudi. Kurčina. Stvarno sam, znači, ljudi, broj jedan na provo na svijetu. Ovo je malo, znaš, brate, ovo što kažeš, stvarno sam broj jedan na trovo na svetu, na tuđem kanalu, brate.
Ajde, si rekao, stvarno je kuljo broj jedan na svetu, ono, razumeli bismo, brate, ali ono malo... Ja gotivim, meni je ono teško jer gotivim i luksa i dobar sam baš s luksom, ali sam i mnogo dobar sa double aimom, brate. I onda moramo, ali trudim se da budem što objektivniji. Tako da ja moram sad da pogledam dramu od početka do kraja i onda da odlučim ko je u pravu. Jer ja nisam informisan uopšte, ja samo došao da palim vatru, iskreno, bola me kurac. Šta meni šalje ova žena? Da ja vama pokažem šta je ona meni poslala, izdrkali biste odmah. Znate kakvo dupe. Znate kakve sise. Ali bit će još bolje ako donirate za silikone. Majko mila, kakva riba, brate. Sad skapiram što sam s njom, majke mi mila. Elem, da počnemo live. Posle onoga Grka raspalo. Ali oni... A realno šta si ti da odlučuješ? Niko i ništa. Sem tvog tate, pička ti materina mala nevaspitana, nauči kako se obraća ocu. Ajmo gledamo. Govno čovjek. Brate, ista ti maska, pa namirno sam da znaju da sam doca. Jel, dolazi četvrti, još ću da krenem, ljudi. Dolazim, u kolenju sam bio, brate. Ma, pucaj, brate, caj. Mišu popovi. Jebe, stanciri, ko da će da nas pucaj, evo. Kada. Evo me, u gradu sam, tu za sekundu sam. Što ti lepo, brate, kao uzirom. Kolege, mi moramo ono brzo da opustošimo, kažu smanjili su ovu, znaš. Pa jedan će čuvat da odstrica da pustoši. To, ja sam spreman tamo da pustoši. Dobro, ti ćeš da ostaneš ovdje. Ja, ćao. Da čuvat, nisi mi najsutno. Da. Aj, mršapalje, ljubuće. Čuj, mene iz koje... Poslednje put, da. Aha. Ko je rekao na mamu ti poljubim? Rekao me neki kidnapovao i rekao mi je u klavu. Ne postoji Rekson. Šalju sve sebe, volite kurac. Ko je Rekson? Jesi ti tac Rekson? Ove drugi možda. Double Lame te reportuje, koga reportuje? Evo ga, kreće, ljudi, kreće vatra, kreće drama, kreću pregled. Double Lame druži. Rekson, dođi vam u... A lično to ne neko kjera. Pa iskri. Rekson, dođi. Neće da dođe, uplašio se. Šta priča? Mogu da se ljudi... Samo nešto pogledam. Ko je ovo? 19.51. Znaš, problem je, brate, što... Luka, jesi tu, ne znam da si tu. Gledaj, šta je problem? Šta je double aimu zasmetalo i šta je zapravo u pravu? On je pod... Vidiš kulj, on je live kako izgleda. Znači, ti si uzeo da lajvuješ pljačku na njegovom lajvu sa svojim overlayem. Ovo je tvoj overlay. Ovo nije, kako se zove... Ovo nije... Njegov overlay je kuljoni hub. A razumeš? I to je najveći, to je ono što je on zamerio.